Zdravo, Osmire. Evo te na radnom mjestu, a? Jes, evo, malo radim. Ovo je suštini tvoje radno mjesto, jes, jes. Tako? Ovdje ja, od jutra do navečer. Do navečer? Pa jes, ovako vozim. Vidim, ovdje pomažeš ljudima utovariti pa jes, ovo što kupe. Ima i nesposobni bez ruke, recimo, evo sad čaj bez ruke, moraš i hotel da gledaš, mm-hmm. da ne učiniš uslugu neku, pa ne mora ni dati ništa. Ima, Bog dragi. Ajde, upoznamo naše gledovce da je Asmir čovjek beskućnik, bolestan, epilepsija i šta ono još? Ma i, evo i danas isto, evo uzeo sam ove aspirine. Ja, probleme sa krvi, pa jes, glava i tako dalje, jes. Ti si ranjavan u ratu, pa jes, tako? Imam dvije rane, imam svašta mm-hmm. nešto, ali de, šta ja mogu sad, ne mogu ništa. Ženjen, imaš kćerku? Jes. Koja je udata danas, sretna, tako? Udata, ključ, dole u Dobočama, ključ. Aha. Dobro je, šta ću, eto, sreća, pa je ova televizija, ova živa istina, eto, pomogla mi da koliko toliko, da platim stan i eto, nešto, rane sam uzeo i... Naravno, mi smo juče razgovarali i našim gledalcima smo predstavili tebe. Ja sam danas, Asmire, došao da s tobom prošetam kroz ovu poslovnicu Binga. Yes. U koju ćemo ući i sa tobom prošetati. Da. I ovu korpu da. Napunit ćemo hranom, onom koja je tebi bitna. Da. Znači, uzet ćeš sebi pošto sve treba. Ono što ti treba. Da. Znači, ne gledajući na cijenu, na količinu, dobro, i sva malo, druga. Malo treba i pogledati, ne treba baš pretjerivati. Ne treba pretjerivati. Ako se nešto može za marku, dvije jeftinije uzeš, to ne buzo, nije meni šampon, ovaj onaj, ili krema, ili nebitno. Komzerva, isto je, narezak je narezak. Skuplji ili jeftiniji, bolje kad je jeftiniji, više dođe. Hajde, da bude sve sa stilom, Asmire. Izvoli, za poklon, kačket, TV Živa istina. Hvala lijepo. Da ga odmah bi s Miletom stavimo. Samo mora skratiti to pozadnje. Dobro, skratit ćemo. E, Asmire, hoćemo li mi u Bingo da prošetamo kako vi kažete, gospodine? Napunimo ovu tvoju korpu? O, može, kako A? Vi kažete. Može. Može. Idemo, Asmire. Idemo u kupovinu. Dobro. Sada ćeš kupiti ono osnovno što ti smatraš da ti je najpotrebnije. Dobro. Nemoj se ustručavati ništa. Dobro, dobro. Znači, sve što ti treba, tu ti je. Asmire, da. Inače, kako provodiš vrijeme kad nisi ovdje ispred Binga? Pa idem, ako idem tipa drvo, idem nešto raditi, ja. Tako onda nisam tu. Da. Dobro. A kad ne idem raditi, onda sam tu non stop. Guram kolice, ovako nešto njima pomognem, što mora i to je to. Šta kaže Raja ovako kad te... Dobro, vide, eto, oni koji te znaju, oni, to njima ništa nije neobično, jel' da? Jes, pa šta će, kad svi me znaju, ja njih znam i dadnu koliko mogu i pomognu, šta će, ne mogu ja. Hajmo, Asmire, hoćeš li? Evo, ja ove ovce našao najjeftinije. Šta? Ove dvije. Ove, a treba ti tava, jel'? Pa da, ne imam. Ajde, uzmi. Evo, ove dvije, pošto su one u kompletu. Ja? A vidiš, ove dvije sad dođu 23 marke, a ove dođu... 19 i... A jel ti mogu, najjeftinije. Jel ti mogu poslušati? Može. Ja sam ove... Danas sam ja to tražio ove, baš ove. Ja? Ove, tada je dvije. I potrfilo se, hajde dobro. O, eto, imam graćica jednu. Jel, hajmo dalje, Jasmire. Hajmo sljedeće, šta ćeš? Šta treba sljedeće? Šta ja znam, imam, čekaj, gdje... Imaš praška? Imam. Imaš praška? Imam. Ako nemaš, uzmi. Treba oni šampona. Šamponi, hajde. Koji odgovara? Koje god uzmeš, Asmire, nema veze. Gledam. Nemoj gledat cijenu, molim te. Uzmi koji ti se više sviđa. Koji voliš, uzmi još jedan. Uzmi još jedan. Eto, uzmi taj. Eto, uzmi i taj, jedan, taj, jedan. E, može, ajde. Evo, ovo ću dva, ej. Ajde, kako god hoćeš. A nije, evo, izađe me, ova, vidiš, ja. Jeftinije me malo izađe. Ajde, nema veze, nije. Ma nije. Ne volim ja baš to. Da. Imaš li ovih mirisa, ta sačka? Dođe ovam. Doći, imaš li ove stvari, ove stikove i to? Pa nemam to, ali ja se to ne koristim, ne znam ja to kako se koristim. To je ovo, a pa parfeme, dezodoranse, to? Ne imamo ti. Pa hoćeš uzeti sebi šta? Ne imam ja one, trebam one. Šta? A gdje ovaj kad nema, ne znam ja gdje one mirisove.
Za prostorije, znam, za prostorije mirisaju oni. Ja, za prostorije. Ma oni meni to pokazali, ja sam se vidiš, evo, zaboravio gdje to se nalazi, bra. Ja. Dobro, hajde, naići ćemo. Hajmo dalje. Čekaj, samo da vidim. Ja. Aha, jes, evo. Ovaj bi jedan i ovaj. Okay. Ajde, hajmo dalje. To ima ovo na struji, kaže, uključi. Dobro. Pa da moja... Hajmo dalje. Voliš supe? Pa šta ću ja uzeti ovu? Hajde. Uzeti ovu jednu. Mogu uzeti sad ove tri, hajde. A uzmi još. Pa da. Uzmi još neke druge. Da. Kaladont, to, treba ti to. Ima toga. Brašna. To ja na manje, na kilo, dvije, ja ne uzmam ovako ove. Pa hajde, eto, uzmi ove manje. Ove. Evo, imaš ovdje ove po 10 kg. Pa mora, hajde. Eto, uzmi koju ćeš. Ma ne, ja veže koju god, brašno je brašno. Vegeta, šta je s tim? Da, jes. Dobro, soli ima? Soli ima. Ulje, hajde. Ma jednu ću, litru. Hajde ulje. Pa šta jednu litru? Šta će sa jednom litrom? Ma dosta, imam pola, ja mislim koliko će dosta. Pa uzmi još bolan. Pa nisam non stop ja u kuću, onda... Pa nema veze, nek soji, neće mu ništa biti, hajde. Dobro, hvala. Eto, uzmi još jednu litru, hajde. Hvala. Hajde dalje. Hoćemo mesa, ajmo malo mesa. Malo krila i ovi. Ajmo mesa. Malo krila i ovi. Bačka. Ajde, vidjet ćemo sad šta ima. Šta voliš jesti? Ma uzmem ja ovi, malo ovi, bačkova i krila i to je to. Bačkova i krila. Ma je ja, to ja malo suho. Evo, sad ćemo, dobar dan. Može, molim vas, koliko ćeš? Daj mi ovi, kilo krila i ovi. Nemoj, ubaci 2 kg, jel? Ma nemoj. Može biti, može. Hajde, dobro. 2 kg krila. Hoćeš još, jel dovoljno? Ma nije, ba dosta je, previše. Previše, ma nije, bolna naspire, previše, samo kad udaraju. I daj ovi kilo. Dajmo isto 2 kg batkova. Ma jedan, hoćeš ove, jedan. Hoćeš ove kara batkove ili komplet? Ma, ove bate, veći su ovi, veći su ovi. Te veće, ajde, dajmo te veće. Ovi su veći, je. Eto, dajmo te veće. Aspire, dogovorili smo se da... Ne gledaš na cijenu, nego na pa količinu, dobro. Znači uzmaš ono što ti je ma jes, potrebno. Hvala svakome koji je učinio to, ali ne mogu ja sam takav kakav jesam. Hoćeš ovih ražnjića, jedeš to? Ma neću, daće mi, nek mi dadi samo oti malo ćevapa. Hoćeš pljeskavice? Pola kile ćevapa i dosta. Hoćeš pljeskavice? Neću, dosta je. Što? Ma ne mogu, šta ću. Uvijek će se ovako uzeti pomalo, to sad ja ću, što su, to vidiš, to sad ajde ti njemu ošice, ovako izvagaj, molim te. Hoćeš koju ovu pljeskavicu tamo? Pa dobro, je, deo, kad investiraš, stavim. Eto tako, stavim, ops. Gdje ćeš ovo? Još nešto? Da. Hoćeš mjevenog mjesa? Pa ne treba malo ćevapa, ja ću te... Daj mu kilogram ćevapa. I to, šta ću dosta? Ma dosta, ne jedem ja... Ali može stojati, ali imaš frižide, imaš. Ima. A eto. Upakuju frižider, hoćeš od ovog mjesa šta smire? Ma ne treba. Pa mora ona tava, ove tave što skupio, moraju nešto da rade. Da rade. Moraju nešto da rade, Asmire. Pa eto, ne pomijem. Hajde, daj ovam. Pomalo. Daj, pomalo. Daj, Asmir skroman. Asmir skroman skroz. Šta voliš od ovog mjesa, Asmire? Ma dobro, daj, hajde. Šta voliš, nemoj daj. Eto, oti malo, ota jedan komad, ovaj jedan. Čekaj, i tako. Dajmo, jel to teleća rebra? Voliš teleća rebra? Može, daj mu kilogram teleći rebara. Kilogram. Da. Ljudi, ne radi, iznenadio sam, pa šta ću ja tolikim mesom? Pa moraš jesti. Pa znam, ali... Moraš jesti. Čudo. Šta čuda? Nema čuda, vidiš da se čuda dešavaju, moja smije. I daj mu taj jedan paket mljevinog mesa, molim te. I šta ima još, pošto on, nisu njega zubi baš... Nisu baš najbolji. Baš najbolji. Ti ćeš njemu opet teletine neke dati, može? Uzeli smo teleća rebra. Hoćeš, daj mu nešto još od telećeg ovo, nešto što on može da isprži sebi, uradi. Hm?
E, može to. Može to. Da, još jedan ubaci. Još jedan. Ma ja, to on tako nek sebi rasporedi. Eto ga. Hm? Je li malo Asmir, hoći još? Ma nije, joj. Dragi Allah. Hoće? Viš, nema. Ko radi ovamo za ovo? Za ovim ovam? Imaš pečenih oni? Imaš tamo oni pečenih? Ne treba, ne treba. Uzeti još malo vam ovi konzervi. Tako, ne treba, Boga. Ali ono te tamo da ne spremaš kad dođeš kući. Pa nekaj volim ja spremim se. Hodi ovamo, hodi ovamo, Asmir. Bez veze, nemoj. Dođi, dođi, dođi. Nije. Dođi, Asmir. Vidi, voliš ribu? Pa ne volim ja. Voliš ribu? Ha? Ja sebi ispred. Evo tamo pečenih ovih. A što bi ja sad uzeo tu ude, uzeti nešto malo korisnije, razumiješ, komzije? A nećeš. Koje more stojeti, razumiješ? Hajde dobro. Nećeš. To... Hajde dobro, Asmir. Nije da nećeš, hoćeš, nego... Hoćeš sokova neki. Kad ja imam ovaj sve... Voliš parizere, sireve i to? Pa ima, vamo će ja. Ha? Vamo će ja vidjeti još ovaj... Pa štete? Ovaj... Asmir, pa štete? Evo ti pa štete ovdje. Nećeš. Dobro. Uzet ću ovaj jedan ovaj. Uzmi paprike, uzmi još jedno. I ovo, ovo je za krv, dobro. Ja, uzmi krastavčića, ajde. Ajde, uzmi krastavčića. Ove dvije i ovaj, eto. I ovaj jedan. Jel' ovo bingo, ili? Hoćeš još tam? Makarone, voliš makarone? Zaboravio eto ti tu iza leđa. Zaboravio sam. Ne, ne, imam ja vam, ovo je bingo. A, bingo? Imam ja bingo, bingo. Ajde, da vidim. Bingo makarone. Ajde, Asmire, da vidimo to. To su najbolje kuhaju i najfiniji. Ja? Bingo ove. Hajde. Evo vidim. To je kralj bingo. Dobro, uzmi, uzmi par komada, ove, hajde. Ove su dobre, Boga. Hajde. Uzmi ove, još koje. Ja uzmam ovaj bingo, baš ovaj, njihove. Ove. Da mi reci, treba ti kečap i ovo nešto. Voliš to? Ne treba, to. Ne moliš? Hajmo dalje. Rezance ove, špagete, ništa, to? Ništa. Ništa. Dobro. Ima. Ja sam htio mlijeko i... Mlijeko, hajde da nađu mlijeko. Jedno mlijeko. Hajde. Eto, imaš i jogurt. Voliš jogurt? Pa uzmi još koje mlijeko, malo ti to. Evo, dva, ne treba, da. E, hoćeš jogurt? Neću jogurta, ne koristim. A tamo, sirevi i to? Ništa nema. Nema ništa to. Dobro, ništa. Majoneza? Ništa. Ništa ni to. Idemo do soka. A ovo, salame? No, ništa. Dobro. Do soka, hajde sok, hajde. Do soka i... Ajde sok. Nemoj molim tako ti ovo šta treba reci. Ma ne treba imaš. To je. Pa joj. Ja nam pojem za dvije godine. Pa tako moraš. Je. Moraš imat. Moraš imat. Čekaj, samo da vidim ja ovo da ovaj. Ajde. Pa uzmi još jedan. Od mrkve. Uzmi još jedan. E tako. Ovo ovako ovi dobri su od mrkve ovi domaći. Kisela voda, piješ to? Ma, ha? Nekad, ovu nekad, ali ne... Koju, koju ovo, nekad? Ovo. Uzmi paket tako, ajde. A, ovo? Ja, uzmi paket. Ova je dobra, ova. Dobro. Hoćeš još nešto? Ništa više, ha? Ja. Ništa više, ja ne bih ljudno stio. Je siguran, da, još nešto uzmi, molim te. Ne treba. Što ti treba, ajde. Ako ne pijem ovu. Hoćeš neki keks ili nešto tako? Voliš to? O, dobro, ja ću mogu neko... Ajde. Radi reda uzeti neko, ja ću... Nema kričan. Ništa radi reda, molim te. Uzmi samo ono što ti treba. Nema, šta? I što voliš? Hajde. Uzet ću ovaj jedan domaći. Dobro, hajde dalje. I uzet ću ovu jednu. A daj, treba. Uzmi još nešto. Ma ne treba više. Ovo je tetrapak. Sokovi, to, piješ to. Nema, ima ovih džabuke. Hajde, uzmi. Ovaj, uzmi djel, sebi još. Od jabuke i ovaj. Od ove. To je to. Još nešto. Ne treba ništa. Ne, to sad dobro. Mesa ima, soka ima, krastavaca, paprika. Kafe, kafe. Ne, ne, treba ti kafa. Ne, ne pečem ja to nikad. Čekaj, ne piješ kafu? A. E, odi ovamo voće. Dođi vam. Dođi vam. Ajde uzmi banane. Šta ti treba? To trebam ja sad. Ajde. Uzmi. Jabuke, voliš jabuke? Ajde, ti su dobre, nakupi sebi, ajde. Mirišu, mirišu. Ajde, ajde. Samo nakupi. Ma dosta neće. Nakupi još. Koliko? Uzmi još. 82.
82. Evo, evo ja ću. 82. Evo, to je. Okej. Okay. Ajmo dalje. Treba ti luka, krompira. Luka imao, sinoć sam odio. Krompira. Imao i toga. Imaš? Je malo, siguran? Malo što uzme toga, prdajza. Ajde. Ajde uzmi. Treba ti paprika, tamo mandarine i to. Nema, to ja ne koristim. Ne koristim ja to mnogo. Ja? Ime malo prdajza. Tako u trhanu. U trhanu stavim ovako malo. Ajde, ajde. Da kuham. 4, 2, 6, 9. Dva, dva, šest, devet, eto ga. Jel paradajz? Jes, jes. Ajmo dalje. Mrkva? Ne treba. Dobro. A šta je sa, tamo, mandarine i to? Ma neće mi se to. Kruške? Kad ja to jedem ovako po danu, dobro, banane? Se pomalo i onda... Ajmo banane, banane sigurno voliš. Onda nema to, djelova, ja držim. Jel voliš banane? Ajde. Pomoli svak banana. Ajde uzmi, ajde uzmi. Uzmi te dvije, uzmi još jednu. Ne treba mnogo. Uzmi još jednu. Ajde. Ajde, ponesu vam izvaga. Jedinice. Ajde. Jedan. Jedan, evo ga ovdje, jedan. Jesu banane? Jesu, ajde. Uzmi, hoćeš vrećicu? No. Ne bi bilo loše da stavim ja to u vreću. Ali sam sad zeznu tvar. Nema veze, nek stoji. Ona će izvadit. Može. Neka, neka, bolje da ja ajde. To odlipim. Da ona nema problema sa tim. Ja će ona mene opet vadi ovako, onako. Ajde, ti si ovdje domaći. Ma da, je. Svi tebe znaju ovdje. Ma nema, znaju mene svuku da gdje god ja odem, ja sam primjeren. Da li bio u Tuzli ili u Banja Luci, meni isto. Isto, evo ovam, ovam. Isto ti dođe, jel? Pa isto, mene ljudi. Je siguran da imaš krompir, luk i to? Jesam, imam. Ajmo, ima li još šta? To sam, ovaj, jučer ja uzeo gore, baš u trgovnike sam naišao. Ima li još šta? Ne treba više, Boga, ništa. Ajmo. Idemo ovamo gdje na... Gdje na dvojku. Ovdje. Dvojka, jest. Ajmo. Ajmo tamo. Ovo je dvojka. Je, to je dvojka. Idemo, dvojka, dajte nam, dvojka. Dobar dan. Dajte nam jednu, par većih ovih većica. Da, Asmir, ovo sve fino upakujemo. Odlično. Asmir, je siguran da ništa nismo zaboravili, a? Nisam promašao ništa. Hm? Ima toga, vidiš. Ima. I viška. I viška, ne može biti viška, Asmir, nemoj tako. Idemo laganini. Bez žurbe. Nema žurbe, jel' tako? Asmire, sve smo upakovali, Asmire. Jesi sve kupio što si trebao? A? Sigurno. Evo, Asmire, ti pakuj dalje. Viš mi ove skromne duše, Asmira. Ja što god kažem da uzme, on neće. Pa šta ću, ne moraš ti previše u tom takvom. A? Da, on je to. Asmire, viš kako, očigledno ova ljubaznost se zaslužila, gospođo. Od Asmira. Jeste, jeste. Jeste, kako bješ ime? Arifa. Arifa. E, baš fino. Arifa, hvala lijepa na usluzi. Asmire, jesmo sve upakovali. A?
Ajde dok smo ovdje, siguran da više ništa ne treba. Ne treba, Boga. Sigurno? Ne treba, sigurno. Bo ima, tu ima još kotiće, nije. Kućeš sad s ovim. Tvoje radno vrijeme još nije završeno. Pa nije završeno, pa Bogu ja ovaj, ako vi možete odvući. Ako ne morate, onda naći ja ove druge. Ma naravno, nasmjene da ću odvući, naravno da ću odvući. Ajmo mi do mog auta pa da tu upakujem i da te vozim kući. Pa eto. Ajmo, vozi. Možeš ti položeno za to? Ima. Imaš, dobro. Ajde, pa švarko lica, imaš švarko ovdje. Imaš švarko ovdje. Dobar si. Dobar si, Jasmire. Nije. Dobro. I on se jadnik pati, onda... Pazi da ti to sad... Evo, ne kravati kolice, opet ima Marko. Opet ima Marko tu. Ajde. Opet ima Ajmo, Marko. Ima Marko, je li tako? Ko ima Marko, ovaj tvoj prijatelj, pa evo? Jes, i on isto jadnik se pati, ima kuću, treba mu popraviti. Tisne, prokišnjava. Ja? Zima tamo, ide. Tamo. Niko se ne brine, znači nije samo da sam ja u pitanju, ima tu slučajeva dosta. I onda najlakše reći, evo ovaj laže, a evo ne laže on. Sada recimo koji je tu. Ja. A još takvi ima... E, ostavimo tu. E, samo da ja otvorim. Imaće tava šta da radi sada? Imaće šta da radi. Mesa ima 20 kg, mora imati šta radi. Dragi moj prijatelj, evo imaš Marku da. Tude. Pa šta ti ja ti mogu više da. Ništa, ako hoš još jednu, Marko, daj ti još jednu. Ha? Mora li još jedna? Da. Evo još jedna i od mene. Evo, aj, sretno, da. Živ, zdrav bio. Eto. Hoćemo li, Jasmine? Hoćemo. Aj, samo spustiš ovo. Sad ću ja to zatvoriti lijepo. Ajmo. Ja sam naučio raditi. Evo, Jasmine, unijeli smo u tvoj ovaj skromni dom. Ove potrepštine što smo kupili. Ovdje stanuješ, jel? Jes, evo ovdje, ovdje smo kupili dva televizor. Imam ovoga guzanju što smo isto dali. Ovdje je kuhinja. A ovdje kupatilo. Ovdje to nije ona kada, nije kada, nego ona... Da. Ova mali, ovaj čučevac, ali ne bi... I ti ovo plaćaš 200 maraka, jel? Jel ti u to uračunata i struja i voda? Pa jes, ono, ali nije imam puno, to možda... Ja? Setak maraka nema. A na ovaj šporec se griješ, jel? A da, meni treba onaj, to je pećica ova mala. Ja? A meni treba šporec. Ja? Šporec mi treba. Da možeš i kuhat sebi na njega, jel? Da ne trošiš i struju. Ne, da mogu ispeći onaj pitu, nešto. Hljeb i to. A ne koristim. A ovaj tamo? Ne koristim zato što tu troši puno struje, znaš. Aha. Onda ja nemam plaća čega, ni vakog. Ja. Kamu li da plaćam, ja. Recimo, režije 20-30 maraka, 40, mogu ja nabiti struje. To je najmanji problem, ali nije to no fino da ja sad to radim tako. Onda ja... Jasmire. Mi smo juče snimili jedan video s tobom. Da. I ostavili smo broj kontakt osobe koja je pozvala mene da tebe snimim, predstavim javnosti. Da. Iz tog razloga što ti brzo zaboravljaš stvari. Da, nisam ja uvijek, ja imam telefona, ja. Da ja mogu to uvijek. I nemaš ta internet i tako da, dalje. Jes, ja ne mogu pa se... smo mi, ja sam dao broj telefona osobe koja je pozvala mene da te snimim i tako dalje, da naši gledaoci to znaju. Da. Iz jednostavnog razloga što ti nisi u mogućnosti da primaš pozve putem WhatsAppa, Vibera. I onda druga stvar što je najbitnija je što ti zaboravljaš... Neki mogu se javiti, ne znam ko je. Da, što ti zaboravljaš stvari vrlo brzo i tako dalje. Tako, nije. Da. A ovo što smo danas kupili, Jasmire, za tebe, to je dar od televizije Živa istina. Znači, mi ti darujemo ove proizvode, sve što si kupio, ove potrepštine, halal ti bilo. To nam je bila želja i namjera da te počastimo. Zato što si čovjek koji je zaista u potrebi i kome osim namirnica treba mnogo štošta, ali eto za... Bog da biće nešto. Da, biće ako Bog da ima dobrih ljudi, ima, nabavit će se i šporet i drva.
ovo sada što si uzeo, imaš frižide, to ćeš fino popakovati, smjestiti oči, tamo gdje treba. Sad ću ja to polako, sreću. I šta drugo da ti poželim, svu sreću ovog svijeta, ja samo zdravlja. Želim da, znači, pozdravim vas, koji ste mi, najviše tog gospodina koji je za mene to učinio, i od mene ima odobrenje, znači, da može vršiti te kontakte, pa će on meni, normalno, on ne mora dignet bez mene ništa. Naravno, naravno on, da ovaj, kad meni javi, hajde, tako digni, je. Digni svoje. Tako aj, je, naravno njemu, da ne može. A nije njemu ni stalo da on to uzima jest, tuđe. I, jeste, jeste, on, i ne može. On ne kad je izišao u susret, znači, da je tijelo da uzma, on uzeo i ovo, ne, meni došlo. Nego, ovaj, želim da pozdravim ove ljude danas, ova dva gospodine, ove dvije gospođe, austrijski tabla, golf je bio, ja ne mogu sjeti sad 5-6, nebitno, koji su mi dali 50 maraka, gledali su ovaj video, poslanili i vas i tako. I imam iz Tršca jednog gospodina, starije čovjek, to je starija osoba, Ibro i Arifa, koji su donirali isto 50 maraka, ja su tako želim da zahvalim i vama i njima i 100 maraka, evo, i vi ste isto dali 200, koliko, nebitno, ali ne znam više, nek dragi Allah nagradi svakoga. Ovo je malo, pa i mene više malo. Za tebe za dva dana. Najdraže od svega, ove dvije tave su mi najdraže od svega ovoga. Imam u čemu ispeći. Nisi, imam ja neki rangi, ali sve u rangama radim. Znaš, nemaš novaca, onda ne mereš ovaj. Da. A kad ti neko kupuje, onda ja ne mogu ja sad kad čovjek kada, ajde, uzmi sebi jesti. Gledam da ga ne oštetim.